Dobro jutro. Drugi i posljednji vlog iz Kraljeva je pred nama. Krećemo lagano iz ovog našeg hotela koji je vrlo lep, koji se zove Kristal i koji zaslužuje da ga spomenemo. Akreditacija. Ja sam spreman. E, idemo u sobu broj 16. Ne psuju u dnevniku si. Ajde onda kada stignemo. Ovo je slučajno opsuo. Slučajno opsuo, ne psuje. Čute kako je fin. Kaže, hvala puno. Ajde, hvala ti, ajde, na vezi smo. Ćao, ćao. Kako ti se slučajno desilo da baš opsuješ sada? Zovem za dva minuta. Pa, nisam opsovao, ne znam što ti još... Pa dobro, nešto sam čuo, ali ako jeste psovka, to je bila tvoja prva koju sam čuo od kako smo ovde u Kraljevu. I generalno prva. Pa sad, pa sad. Viš ko ćemo, dokrećemo mi ovo danas ili šta radim? Možemo da psovke, te možemo da razloga za psovke ima mnogo, znaš. Možemo da okrenemo prase na ražnju, možemo da okrenemo partiju jamba, možemo da okrenemo turu pića. Turu pića, čaja. Može mnogo toga da se okreće, ali sve to radiš ako hoćeš. Ako želiš. Da. Ako žele momci da okrenu Slovakije, mogu da ih okrenu. Nisam ni sumnjao da ćeš da upakuješ to. Da, brate. Onako kako ti znaš. Samo želite pobedu i nema problema. Ej. Ja vodim. Ovo si nasećao, gde je to? Levo, dole. Čim sad je pod zemlju, ti si dobro. Ovo, bolji su, bolji igrači, bolje sve. Nema razloga da se ne okrene ako hoćeš da ideš dalje. Dakle, ja jedino što nisam video to je energija i želja da se dobije mečevi. Kvalitet tu sve kako treba, ali sve ovo ostalo je bilo vrlo čudno. Jako čudno. U najmanju ruku. Potpuno novi MGZS. Uživajte u prostranom i bogato opremljenom SUV-u. Dostupan odmah uz 7 godina garancije. MG. Get more. Pazi, obično se priča onako po defaultu. Znaš, kao kako je dobra atmosfera i tako dalje, pa smo to čak imali nešto konstatovali. Ali smo, rekao bih, to više onako uradili reda radi. Znajući momke, znajući da su oni generalno okej, da su super, da vole da igraju za reprezentaciju, da su drugari i tako dalje i tako dalje. Ali jednostavno sada se ništa od toga nije primećivalo. Eto, to je ono osnovno. E, idemo u dvoranu. Ajde, kaži. No nek, to sam da najavu, da idemo u dvoranu. Jedan kratak putić. Dobro, Kraljevo generalno, naravno, nije veliki grad. Ali mi svakako idemo preko reke, preko Ibra. Tako da, bolje da idemo kolima. Što bi se bez veze mučili. Pa da, jadni mi. Jadnije. Bolje da idemo kolima. Nije, izvodljivo je, pazi, izvodljivo je ideje da Keca i Čačko odigraju dubul, što u principu može da prođe, ne znam koliko će Miša biti spreman, i fizički i psihički, mada fizički, ajde, jake, ne bi trebalo to da bude neki problem, on je singl od juče, da ga previše zamori, ali opet naravno ide se sa ambicijom da se uzme dubul, i onda bi se igrali singlovi, onda tu moraš da budeš isto maksimalno fit, znaš, da li ćeš imati vremena za poravak, nećeš, dobro, to su sa taktiziranja u koja čini mi se da i nema razloga da ulazimo previše, izvodljivo je, ali jako teško, i vraćamo se opet na početak priče, moraš da imaš jaku želju, da se vidi da izgaraš. Eto. Danas će, realno trebalo bi da se iskoriste sva trojica, ako budu odigrana sva tri meča, tako je. E sada, koje će tu, sada je, kako ovo sad u stvari, glavolomka za tim, za trojicu, za celu ekipu. Da. Ajde sada napravite onaj pravi, rešite ovaj rebus, napravite pravu kombinaciju za ove tri meča, shodno rivalima, shodno naravno
Ali znaš šta, nije to ni malo jednostavno, treba motivisati tim, treba napraviti dobru atmosferu, jaku atmosferu da mislim, znaš kako, najgore ti je da igraš pri ovom rezultatu, da znaš da oni imaju dve meč lopte. To može da skine pritisak za tebe. Što je, kao gotovo je, pa nema veze. Ma, mislim, jako si blizu provalije. Kad si jako blizu provalije, onda prosto pustiš, znaš, ono što imaš i to je to. Pa dobro, da, ali kad si neraspoložen, znaš, zbog ovoga što je bilo, a stvarno je bila dobra šansa. Stoji, mislim, hvatam se za slamku, znaš, prosto, znaš... Jeste. Kao, eto, to bi možda moglo da ih malo razbudi. Jeste. Jo, nesam. E, znaš šta, ja sad uvek kad ovako izađem, ali posebno predveče i noću, moram da primetim da je Kraljevo jako, jako zagađeno. Ovde se diše na škrge, ali bukvalno, da li zbog individualnih ložišta, moj privatnih kuće koje još naravno greju na drva, stvarno je jako veliki problem. Ja, mi kukamo naravno na vazduh u Beogradu i stvarno je jako loše, ali ovde je to neki novi nivo. Baš se teško diše, kažem, posebno predveče i tokom noći. Pa to je možda i zbog ovih, evo sad smo prošli, tu su dve planine okolo, ima tu vjerojatno, tu su tri reke, jel tako? Da, nema gde da ode vazduh. Nema gde da ode, sve to nekako, baš je sve... Evo, koliko je trajalo ovo putovanje, evo, ja sam... 3 minuta. Ja sam upalio pre 6,5 minuta telefon iz sobe. I čak si moj psovku uspio da snimiš. To nekako nije bilo teško. I eto, posle tako kratkog vremena, evo smo u dvorani. Prvi put kad smo bili, nije bilo u tržnom centru. Da, to sam pričao. Livada okolo, da. I evo sada, eno tamo, sad ćete vidjeti, ovaj... Billboard, to je jedini billboard koji sam video koji najavljuje ovaj meč. Pa da, malo koji zna da se igra i uopšte malo ko zna šta je, koja je faza, runda, zašto, šta, kako. Znaš, malo je tu komplikacija oko funkcionisanja. Za malo da izgaziš na kraju, kao hoćeš, nećeš, hoćeš, nećeš. Dobro, ovo koče, vidiš. Mamo ti. Ali, znaš šta, ja mislim da je ipak moralo da bude mnogo više ljudi ovde na... Pa, definitivno, da. I da budu značajno glasniji, čini mi se, jer sve, 50-ak navijača slovačkih s onim bubnjem. Bubnjar je zaradio honorar za celu godinu. Bukvalno. I da ti ono više čuješ i glasnije i Alex nego Duci i sve to nekako. Znaš, nije baš da se svaki dan u Kraljevu dešavaju veliki sportski događaj. Da, pa kao nema veze. Ovo je, ovde su bre najbolji teniseri sveta, ovo su najbolji teniseri sveta, to mora da se shvati. Bukvalno su najbolji teniseri sveta. To što je 41. Kesmanović, alo, to je... Ljudi. Ljudi, znate li šta je to? Ove što je 122. Slovaci, 138. i tako dalje. Koja je to stvar, velika stvar? Ne veze, bio top 40, molče. Ma, idi, to je... Videli ste kako šibaju i kako mlate, tako. Da, dobro. Ajde, imamo tamo odbor za doček. Da, najmo da se odbor. Gazimo, pa ćemo. Ajde, lagani. Ovo su naši drugari koji nama realizuju prenosi. I zaslužili su da ih izreklamiramo. MVP Production. Ovo su njihove ljute mašine. I moram samo da pokažem... Evo ga, ti driver. Alo, kradu vam kamion! Ako pukne karijera komentatora... Mislim da si rođen. Ameriko FM-e. Mislim da si rođen za ovo. Jao, imaš kačket neki, samo sa kačketom moram da te vidim. Nema. Nema, a? Tanko. Stavi neku čačkalicu u usta, daj nešto, radi da... Nemam ništa, sad sam nespreman, došao. Da. Vidi, kamionđi je pio ovaj, on, šta je dobro, a na šta je spao ovaj set, majko, Milane. Moram samo da pokažem registraciju. Dakle, ovo je... MVP, a evo registracija, MVP 001, Ljubljana ba to, nema zezanja. E,
Ovo su naši drugari Peca i Slaviša. Peca upravo konstatovao kako veliko iznenađenje što smo izgubili košarku juče. Sad na koga misliš, ne znam. Na nas? Na vas. Dobro, ali, na mi i vi, ne znam, ali i mi i vi smo bili outsideri, ne znam kako bi ti rekao. Tako da su porazi. Pustiti. Ono, očigledno jesmo, očigledno jesmo. Jel mogu da uđemo unutra, Peca? Znaš šta je meni strava, posle ove klinice bicikliste da snimiš. Treniraju, svaki dan. A tu su, a? Komi biciklističkog zaveza, Pimkući sa leve strane. Ćao, ćao, ćao. Ja samo malo ovde da špioniram, da pokažem ljudima kako ovo izgleda. Što se snalaziš s ovim ljubićima se ne znam? A, u, brate, mi. Ajdi, ovi. Teletekst, kvotis kladionica. Eto. U principu ovde treba doći, jel tako, kada je akcija, kada je ono, da, tada. Ajde, vidit ćemo ovde, neću da idem ovde pozadi, ko zna šta radi, to vam je prostorija. To je pusti tu ovde, kao centar ti je reportažni kolo. Pusti ti, debi, ajde. Ovo. Tonski ovde. Kroz pje šatovi. A imate tuš kabinu ovde? A? Nema tuška bilo? Kako se tušira tako da imate tuška? Ne tuširate se. Marakas? Dobro. Ajmo da radimo nešto. Peco, će danas biti sve kako treba, kao i obično ili... Obično bude. Da, da. Otvori vrata za sobom. A di je? Biće promaja čoveku da... Ja i ča. Gde su biciklisti? Evo su iza, da. Da, videli smo kombi Biciklistički savez Srbije, ili tako? Tako je, da. I ovde sada oni treniraju. Sad nizbrdo, uzbrdo, kad koji stepen prenosa, koja ruka za koju kočnicu... Ovo bi mogu i ja ovako nizbrdo. Pazi, Pavle! Pazi, Pavle. Ajde, Pavle, uzbrdo. Ajmo, Pavle. Ja bi sad već bio gotov. Ja ne bi izgurao ovo, majke. Na pola, a? Ne. Pa i peške je teško. Vidio. Bravo, Pavle. Pazi, ovo kada vidiš ovako ne deluje, a kad si na bajsu, kad treba ovo da savladaš... Da, ali zavisi u kojoj si brzini, znaš, nije to baš... Vjerojatno ima neki zadatak da na nekom određenom težem stepenu prenosa to izvuku do gore. Znaš, lako je ono kao lagano, ali ideš sporije. Da, verovatno. Dobro. Ništa, evo, sve je ovo povezano, evo, kako idu kablići. Ovo je kilometara gajka na ovdje. Zuk. I ulazi ovdje unutra. Mala improvizacija, ali dobro. Ovako je, nemojte da mislite ono drugačije. Uvijek je ovako. Koliko je kilometara gajka na ovdje, a? Evo, tu su neke tribine. Ajde, nećemo sad. Solfeđo, časovi, klavir, harmonija. Nećemo da ulazimo u podrum. Dobro. Eto. Dobro. E, dobro, ajmo mi lagano se spremamo za prekret. Svi su fazono prekreti to. Biće. Dobar dan. Jeste vi vodič? Nisam. Ali znate dovoljno o istoriji da možete da pričate o žiči, šta i kako. Onako, ti si sada malo i proguglao, naravno, morali smo da se pripremimo za snimanje manastir Žiči iz 13. veka. Datira i ova crkva duše srušena je u jednom momentu pa je odmah obnovljena u 14. veku, ali ti si lepo prokomentarisao pošto smo se parkirali tu, pa se onako prolazi ispod puta, bukvalno kao da prođeš kroz neki portal i dođeš u neki nevjerojatni mir, u redu, nema mnogo posete sada. Pokazat ćemo tu metamorfozu, ćemo da pokažemo. Kao da je neki presek i ulaziš u neko potpuno drugačije stanje. Razmišljanje... Ajme da prođemo. Čekaj, ajde neko znam po travi baš da budem odmah najgori. Ovi... Čije viš kovo za ostaština? Pa Stefana Nemanjića. Ovi... Ali... Kao što Stefan prvovenčani, on prvovenčani, da. Pa je onda njegov sin Radoslav nastavio. Ali... Ti kažeš rušili su je, brate, mnogi, Turci, Nemci,
Pa ko je stigao, ko je naleteo, došao, ali odoleva. Kažu odoleva. Da je i kad je NATO bacao bombe, da je par proletelo ovde, ali nisu. Ovog puta nije oštećeno. Sad se trenutno radi nešto. Ovi, neka je rekonstrukcija. Da, ove ulazne kule. I ulazna kula i napolje ispred, vidjet ćete. Ali je ovaj... Mnogo lepo i meni super što nema ljudi, baš mi je strava pretiviše. I meni isto, pa težem, ponekad me malo zamaraju. E, ovo je... Original kamer, da. Malo je... Malo pirka taj tajfon ovde. Da, da se vetra nešto razdula. Evo ovde gospodin sa detetom ulazi. Ovo je glavna. Znaš, mnogo je interesantno osjećaj da ste na mestu kada je pre, ne znam, 8 vekova stara neko. Znaš, i nešto zidao, nešto pravio, imao neku ideju. Znate, ja kad krenem da razmišljam o tim stvarima, meni se sprži nekoliko miliona moždanih ćelija u glavi kad krenem to. Šta je bilo pre mene, 10, 20 vekova i tako dalje, to. Bolje da sam glup i da ne razmišljam o tome. Dobro, ovde se radi. Ajmo da zapalimo sveću. Prvo da uzmemo sveće, tamo su. Ovako izgleda s polja ulaz, ali nije naravno to sve, nego vidi nebo i... Ludilo vremena. Vidi nebo, brate. Da, radovi su na statičkoj sanaciji ove kule. Da, evo. Tako da nije baš doživio onaj pravi, znaš, ali... Pomaći da nije kad ti u kućima. Lepše nego što inače izgleda trenutno. Ovi, ali posjed je mnogo, mnogo veći, naravno, i tamo iza sada ima još vinogradi i svašta nešto. A ću da prođem još ovde samo da vidimo... Hoćemo, naravno. Jer ovde gore još ima ovi, još nekoliko crkvica. Crkvica, mali zvonik, da. Ovaj, u drvenoj kupoli. Da, jedno, tamo se... Lepo. Sad se baš ustavio i kapiram da će biti mnogo lepo, vidio da se sređuju cijel ovaj prilaz. Da. Imaju, samo još eto malo, što smo pročitali tamo, Žičke povelje koje je Stefan Prvovenčani ostavio. To su te poruke na severnom i južnom zidu, odnosno ulazu. I ovde je prvobitno bio sahranjen šesti srpski arhijepiskop koji je kasnije preseljen od njegove mošti u Pećku Patrijaršiju. Ali eto, ubrzo, ali... nakon Svetog Save zapravo. Da. Čovjek koji je bio poglavar pravoslavne srpske crkve. Unutra je, što je normalno, zabranjeno snimati, ali je, to je taj osjećaj kad uđeš unutra, taj neki mir, spokoj. Da, i unutra su mošti, zapravo jedna kost Stefana Nemanjića. Ovi, i to zaista deluje onako nekako neverovatno. Mislim, bukvalno je kao eksponat. Tako da... Ovde mora da se dođe ljudi, da se vidi i osjeti ovo. Ajmo. Opet viškova fascinacija nebom i bojom neba. Pa, pogled je ovo. Nevjerojatno, oblaci i sunce. Presečeno na pola. Ne znam da li nam nebo nešto poručuje. Mislim da neće da istovari ništa ovo nebo danas. Ne bi trebalo. Slika malo sad, mislim, stvarno je lepo ovo kreolik sređenje, ovo kožiče i sve. Ove spoljne zidine. Viš tamo desno ova crkvica. Da. Lepo ovako i malo kad se izmakneš. Ali ne bi trebalo da kiše. Ali vidiš šta se ovo sređuje tu dole, sve će to da bude... Da, vidiš, taj neki novi ulaz će da bude to. Ibar. Da. Stani Ibar vodu. E sad ono što te da vam pokažemo. Dakle, evo kako je ovo predivno sve. Kako izgleda ulaz, zapravo sada izlaz sa ovog mesta. Ispod magistrala. Ispod magistrala. I sada mi hodamo. Inače, dok smo sada hodali, Ivan i ja smo imali neku diskusiju o religiji. Znaš, duboko teološke priče. Teološke priče. Ko, šta, kako i tako da. E, okej. Okay. I evo dolazimo do ovog podvožnjaka. Dobro. Dakle, podvožnjak. Dakle, evo, kako izgleda ovako, ovo.
Sad ovo. I gledaj sad ovo. Kod je zimao na stadion? Ja. U Londonu muk. Ali vidi se ovo. I drugče, Matrix. Da, drugče energija. Matrix, brate, vidio? Ko bi rekao? Eto, ajmo sad u kola, ajmo sad u dvoranu, ajmo da radimo, ajmo da, ovo, da, ajmo ono. I bukvalno sam već nervozan. Nemoj da budeš. Ma nisam, nego, znaš što hoću da kažem? Znam. Ajmo radim. Ali definitivno drugčije, ali mora se raditi. E, ovde mi ulazimo. Ne smemo da nosimo oružje, ni vruće, ni ladno. Kako dođemo onda? Gde da pobacam sa sve? Čedim šta imamo do... Ja, da, evo ga moj oriš. Najlepše želje. E, baš smo... Ne budu samo najlepše želje za danas. Mnogo smo zajebani. Flaše, petrde i pse takođe, nemojte voditi. I upaljače, ništa. No. Da. Ali upaljene. Upaljene, upaljače. Ovako, ulazim ovde. Dobar dan. Ne, više, sveže napravljeno. Znači, zna se gde je Slovačka, zna se gde je Srbija. Doping, volonteri, linijske sudije, skupljači, doping, sve levo. Sve se zna. E, dobro dan. A mi sada kao ulazimo u dvoranu, ulazimo ovako. Gde su mu oči i usta? Niko ne voli. Niko ne voli. I sad onda ulazimo ovako. I onda slatija. I onda božemo. Ako loži, gde se loži? Slovaci treniraju sada, mislim da ne bi smelo se snima, mislim da to nije dozvoljeno, znaš, tako da ćemo mi kao da pokažemo ovo i ovo bukvalno sada je kao špijunaž. Pazi, mislim da mi smo evo. Evo ga čovjek koji nam donosi sve. Da. Smo mi, moramo nešto da uradimo nešto za ove tvoje usluge, sve. Ne, tamo vam posle. Ništa. Samo da pobedimo danas. Da, dobro. Da to za nas isto je. Može, evo. Kovert. Čim vidim kovertu, želim. Da. Da. Vidim da su debeli. Bilo bi lepo da... What is here? Rakia is what? What is Rakia? Yeah, yeah. It's a drink. Yeah, we know. Okay. They know what Rakia is, but they don't like it. You don't like it. You don't like it. Why? I don't know. What's wrong with you? It's too hard to ask. What is wrong with you? I don't drink any alcohol. You're not Slovakians. You're from the space. You're aliens. Prijatelju moj, ti ja obično ovako završamo vlogove tako što dođemo na teren, šepurimo se, srećni, veseli, tako da ovo je sada... Sada se ne šepurimo, ali smo na terenu. Da, i vi se do ova mreža, vidi šta razdvaja. Vidi ovo raspoloženje. Pobednici i evo... Poraženi. I poraženi ostaje Miša, svaka čast.
E, svako dete ispoštovao, svakom detetu je potpisao lopticu, majicu, stao, fotografisao se. Znaš šta mi se sviđa? Klinci ga jako gotive, tako da raste onako ozbiljnu zvezdu našeg tenisa. Još da je to energijom i odigrao danas. Pa na momenat se činilo, na momenat je ono bljesnuo i rekao sad će, ali... Kada je bilo u dublu, kada su se vratili za trenutak, kad su se naložili, je rekao, evo ga. Sjeti se kako Italija osvojila Davis Cup prošle godine. Oni su bili na rubu poraza u kvalifikacijama, evo sad. I na kraju prošli. I meč lopte su bile i sve je živo bilo i na kraju. Dešava se, glava gore i... Evo napreš, da. U sredu je žreb za ovaj play-out. Ne znam još proti koga ćemo igrati, odnosno Srbija, zato što se i sutra neki mečevi odigravaju, znači kada se to završi, znaćemo onda dalje ponovo gostovanje, domaćinstvo, šta će biti, sasvim ćemo na kraju proti koga Srbija igra. Može da bude Luksemburg. Poljska. Ali ne znam da su oni nosioci, za Poljsku nisam siguran, pošto ne mogu nosioci odmah da se sastavu. Indija? Da. Da, to su da, se... Ali dobro, nagađanje, ajde sad čekamo to... da vidimo u stvari ko će pobjede, ko će da izgubi ponovno da vidimo. Nećete valjda sa nama da se slikate? Hoćete? Ajde. Ajde da se slikamo, ajde ovako, ajde, može, naravno. Evo, slikamo se, evo, da budemo i u vlogu svi zajedno. U vlogu smo, tu smo, evo nas. Teodora! Bravo. Može zdravo. 10 godina prošle godine. Jel tako? Bravo, svaka čast. Prvo i drugo mesto. Viš, svaka čast. Evo, po ovoj štaci. Može, gde? Tu. Drži ovo. Na majicu, čekaj, ajde i ja ću sad. Gledaj sad ovo. E sad Viško mora svoje obaveze prema fanovima da odradi. Viško, moji klinci su izrazili želju da tu pobede, oni prate tvoj rad. Ajde, ova slika, ovo nije problem. Prostite, molim vas. Mogu li ja jednu? Čekaj, dođi vamo da te vide ljudi. Ovo je Vlada Erg. Viškić, ej. Doajen. Viškić. Suđenja kod nas. Viškić, zima je dobro prošlo. Kako je ona bila? Kako je ona kolodio? Kakav je ona? Šta je ono, stvarno, vrate? Ovo je Francuz. Šta je to tu? Ne znam. Ali mi smo morili rekord račun. Bez overilo 5 sati. Za vez? Da. I svo troje su rekli da nikad u svom životu nisu videli prvi dan bez overilo. Bez overilo? Na knap, baš teško. Kako? Aj samo da se vidi za kolo vama i to je to. A za potke da ne pričamo te. Može, samo što mi vamo za kolo. Što mi ne tiče Lagano, završavamo. Mi smo kratki sinu. Evo, Slovaci i dalje. Tu na terenu, dobro, sad će biti izjave za njihove medije i tako dalje, mislim da je vreme da lagano kažemo kraj. Bye bye kraljevo, sve znate. Potpuno novi MGZS. Uživajte u prostranom i bogato opremljenom SUV-u. Dostupan odmah uz 7 godina garancije. MG, get more.